me nema protivnika 3 minute, neka digne ruku i pozove suca. Evo, peto kolo, Davor Evrosimov i Nikola Šimičić. Treći Šimičić. Znači, moraš ti se.
ili da fotograf nije. Koga? A nisam ništa pravio, hoću da sad mi daj što je onda. Man, sad ti radiš? Ja ubijem njega, on umre. To je to. Nemaš čeri, odveć mi da igram. Imaš, ja sam u kudici. Ne, šal. Ne, jedi se depišek 70. Čekaj. Čekaj.
Ništa, ne radim. Thank you.
Sad ima 2500. Čekamo ovo. Čekaj ja. Neko čekaj ti ima. Pa ja ću sebi izaći. Vidite, moj ti je još uvijek. Ne, nije. Išto si ja. Dobro, sad je početak. Ovo tu si sad malo.
Ja negiram te vide na groblje, a tebi se negiram. A to je već nešto. Nisi, ja sam negiran napad svoj. A ti si svoj tri. To nije obor. I ovak je dok se već nešto probiti. Nije učinio ono peva. E, ali kad je ova, aha, ne, aha, kad je bilo koja naturija, znači ova je naturija. Ovaj, nisam njega. On je dolazio s tebi. I to je prva dobio gladijator Evrosimov.